U Pirotskom narodnom pozorištu se uvek nešto novo krčka. Pratili smo ih i tokom letnjih meseci, imali su zaista divne programe i u sklopu obeležavanja dva jubileja i u okviru Pirotskog leta. U narednim minutima govorit ćemo o onome što se uveliko priprema i veliko zadovoljstvo da ponovo u Pirotu pozdravimo Jelenu Bogavac. Kao da niste odlazili, to smo negde konstatovali, koliko je mnogo vremena prošlo od vaše poslednje režije ovde, viđate se sa kolegama, srećete se što ovde, što u Beogradu, ali uglavnom pretpostavljam negde u Beogradu, ali eto, ovo je ponovo rad na jednoj divnoj predstavi. Najzad. Pa eto, mi se poznajemo od 2012. godine, kad smo ovde radili tu jednu fenomenalnu predstavu, Pola Pola, evo nas sada sa jako zanimljivim sadržajem. Meni je naravno veliko uzbuđenje da radim sa ovim ansamblom i da upoznam u stvari i nove ljude u ansamblu, odnosno nove devojke, Danicu i Milicu, za mene nove naravno. I što se kaže, baš je bustovan ansambl da je sada, mogu da kažem, rame uz rame sa našim najboljim regionalnim ansamblima. To je mene povuklo da opet kolokvijalno da kažem dignem pritku svojih očekivanja i evo mi sad se krećemo užurbano kroz fantastičan sadržaj sa ogromnim očekivanjima od sebe samih i naravno nadajući se da će pirotska publika dobro reagovati na našu veliku ambiciju da napravimo dobru predstavu. Ovu predstava je nastala zapravo od dva pisana sadržaja. Jedno, prvo i osnovno, je roman Marijane Čanak, Klara Klarisa. Prošle godine je bio u najužem izboru za Ninovu nagradu. Marijana Čanak je jedna fenomenalna spisateljica. Evo sad čujem da se puni nagradama, još je neke dobila. Da, još jedna je za novi roman. Tako je, bila je i vaša gošća, divno primljena u biblioteci. Doći će nam, nadamo se, na premijeru. Sigurno će doći na premijeru. Ovo je prva zapravo adaptacija njenog romana za pozorište. Adaptaciju i dramatizaciju uradila je Milena Bogavac. Njeno ogromno dramaturško iskustvo u stvari pomoglo je da se od te pisane matrice u stvari dobije jedna jako interesantna dijalog lista, odnosno jako interesantna dramatizacija, tekst za pozorišnu predstavu. Pored romana Marijane Čanak takođe koristili smo i motive iz čuvene knjige Žene koje trče sa vukovima, čuvene psihoanalitičarke, na svetskom nivou čuvene, Clarisse Pinkola Estes. Roman Žene koje trče sa vukovima prodan je u preko 3 miliona primeraka od kad je izdat i zaista je onako kao udžbenik za dobro osećanje žene u savremenom društvu. On se u stvari bavi tim arhetipskim matricama, odnosno nekim kao arhetipovima koji mi prenosimo od davnina u evo ovo novo vreme u kome živimo i kako se u stvari ta neka celovitost bića u odnosu na neku arhestrukturu može i treba formirati danas. Pinkola Estes se zapravo, čitavo njeno učenje i ceo sadržaj te knjige u stvari je zasnovan na bajkama, a kao što znamo pričati bajke i sadržaj u bajkama je nekako osnova onoga što nas čini ljudima u onom humanom, dobrom, pravom i nekom izlečiteljskom smislu. Čini mi se da je to danas jako potrebno. Pravimo jednu izuzetno zabavnu i svetlu predstavu, da tako kažem, što isto mislim da je jako potrebno. Nosimo neku, pokušavamo zapravo da iznesemo neku vrstu, svaku vrstu optimizma koji nam u ovom, eto, komplikovanom i, da tako kažem, izazovnom vremenu zaista je potreban. Ono što je jako interesantno pored sadržaja, to je da smo izabrali da u stvari jezik komada, scenski jezik, u stvari bude baziran na swingu i tim charleston plesovima boogie-woogie-u i jive-u. Glumci imaju neverovatnu kondiciju, neverovatan talent za pokret i stvarno pojedinci mogu da budu prvaci mnogo ozbiljnijih igračkih ansambala nego dramskih. Vrlo naporne probe, radimo ih onako kao Tijana Mitić nam to je zapravo koreografkinja i scenska pokretačica, da tako kažem. Vrlo naporne probe, ali u jako dobrom raspoloženju
jel, Jive, Charleston i Boogie Woogie, znači te neki plesovi koji su u stvari formirani i nastali pre Drugog svetskog rata, nose neki sumanuti optimizam nevinog i u dobrom smislu rečeno naivnog, što je čovečanstvo u stvari tada najjače iznedrilo. I vi čim se vratite u taj period Charlestona i u tu estetiku i poetiku, u stvari probudite u sebi taj neki detinji optimizam koji kao da ne smete više da pokažete, kao da neka radost vas obuzme, ovaj, ta istorijska radost u stvari u osjećanju na tu ponuđenu matricu. A morate priznati da nam negde optimizma i fali, u stvari, da i sama priča Klara Clarisa negde duboko istražuje ono pitanje usamljenosti koje nosimo, a nosimo ga, čini se, mnogo više, možda nismo ni svesni toga, od trenutka kada smo i bili otuđeni jedni od drugih, to jest od 2020. Je li tako? I to se negde provlači, već nam je ušlo. Možda u gen, ko zna? Nadam se da nije u gen, nadam se da je ovo samo jedna. Mislim, čovečanstvo je jedna zanimljiva, kako da kažem, kotrljajuća situacija, mašina koja svaki čas iznedri dobro, pa iznedri loše, pa dobro, pa loše, i u najtežim situacijama kakva su nam stigle sa koronom, u stvari ono što kaže i sama Pinkola Estes, ona kaže: kad vam je najgore, budite zahvalni, jer verovatno vam je tada najbolje, jer spoznajete stvari o svom biću i o svojoj snazi i o mogućnosti svoga napretka i nastavka putem, dobrim putem. Što bi rekle bajke, pobedit će dobro. I sa tom jednom sumanutom idejom o pobedi dobra, svetla, lepote i radosti, u stvari mi se krećemo kroz njeno štivo i kroz štivo Marijane Čanak. Naravno da je danas veoma teško pobuditi optimizam, ali s druge strane i nije, videla sam svojim očima. Evo, vidim sada. Da čujemo u kojoj je fazi predstave i kada možemo očekivati premijeru, mada je to verovatno i pitanje negdje i za... Ne. Znači, ipak ste vi... Sve je dogovoreno. Naravno da je nastalo, da je datum nađen u dogovoru. 15. oktobar je željen i gađan cilj koji ćemo sigurno stići. Predstava je u dobroj fazi, raste, to je sad recimo polovina procesa. Mogla bi da procenim i da smo 2/3 uradili, ali to je sjajno, imat ćemo vremena da stvar dovedemo u tehničkom smislu do, nadam se, visokog zamajca, pa sad ja se nadam, glumci to jako dobro rade, saradnici su jako, vruća je atmosfera i nadam se da će iz ovoga izaći jedna dobra, kvalitetna predstava koja će predstaviti i ponovo i ansambl i ponovo mene u nekom, nadam se, dobrom svetlu. Jelena, hvala vam, nećemo vam oduzimati previše vremena, pratit ćemo sve ono što radite i naravno vidimo se na premijeri, verovatno je, da kažemo, i ranije, i mnogo uspeha u radu. Hvala najlepše, radujmo se. Hvala još jednom. Da, čuli ste kako to sve i vidjet ćete kako sve to izgleda u ovoj pripremnoj fazi i naravno očekamo premijeru nove predstave Narodnog pozorišta Pirot. 15. oktobar je datum koji smo upravo saznali.